On ti je neki, to ti je sad moderno, gej, znaš, bavi se time, mislim, profesionalno, ima, nisam ga pitao, vjerovatno ima i firmu za to. Aj bolje da ti ne kažem. Ali majke, znaš kako nam je dobro bilo? Kome je bilo? Pa nama dvojica. Što je bilo? Preglumio sam. Poljubio me, ja iznenadio se, pa malo je takvih ljudi danas, čoveče. A i ti je bio otvoren? Ja sam, koliko nisam ja ništa isto krio, ja sam sve otvoreno njemu rekao i šta mislim i šta osjećam. Vodio me na slatkiše, na kolač, bombica, znaš ovako nešto. Znaš, sad ser tu. Išli, kupli nije imao i na kraju ostao bez para, kupli jedno lizalo zajedno da lizalo. Mislim, sve u svemu meni nekako bilo okej. Vjeruj mi, nije mi sa nekom ženom tako bilo ko što mi je s njim. I šta ste se dogovorili? Sutra u 7. Brzi, znaš ti što on hoće od tebe? Šta? Hoće tvoje tijelo. Možda tijelo, ali dušu ne.